Priprem mlade reprezentacije, klinaca do 16 godina, koji su ošli 12 dana u Suboticu, sa reprezentacijom normalno, i učestvuju na međunarodnoj zlatnoj rukavici mladih, gde učestvuje 22 reprezentacije. A ja bi samo hteo da kažem da ispred ovoga grada idu dva klinca koji su donili evropske medalje, a da niko ne vodi računa o njima. Ne govorim ja sad u interesu mog kluba ili kluba Mačve. Moje dete 2 meseca ne trenira, hala je zatvorena, trenirao je napolju da bi se spremio da izvrši ono što se njega očekuje, da bokse na zlatnoj rukavici i da uzme zlatnu medalju za ovu državu.